Pa došlo je vreme da se krene u Kinu. Za razliku od svih ostalih kolega, ja ću ići sam Katarom preko Dohe. Razlog za to je to što sam se posljednje javio, pa su uobičajen let koji će svi koristiti, koji je preko Istanbula popunjen. Ali stižem sat vremena pre njih u Guangzhou, tako da ću ih sačekati i onda ćemo vidjeti. Dobro jutro. Pošto sam konačno došao sebi od puta i upravo se vratio sa doručka, da napravim nekakav zaključak onoga što ste gledali u prethodnih nekoliko minuta. Prva stvar, postoji nekoliko jako dobrih razloga zašto Qatar Airways već godinama dobija nagradu za najbolju aviokompaniju na svetu. Klopa je bila sjajna, opremljenost aviona takođe. Mogu da kažem da u ovom drugom delu prostora za noge baš i nije bilo dovoljno, ali nisu oni možda krivi što sam ja toliko krupan, ali sve u svemu, sjajno iskustvo. Sletanje u Dohi, videli ste onaj kadar gde nešto kreće da isparava, inače sletanje u Dohu je bilo izuzetno neprijatno, možda najjači udarac prilikom sletanja koji sam ja doživeo. I onda nakon tog udarca kreće da izlazi dim sa svih mesta i svi su u panici i onda nam objašnjavaju ne kao sve u redu, to je za dezinfekciju. Mi stojimo i to tako isparava i vrlo je neobično. Trenutak kad izlazimo iz aviona, kada se vidi onaj ružičasto nebo i sve to, to je samo jedan mali deo neba, baš taj kadar kada izlazimo. Ostatak neba je u potpunom mraku i već za desetak minuta svuda okolo je potpuni mrak, a to je tek 6 popodne. Takođe, trenutak kada izlazimo i vidimo to nebo je trenutak kada nas zapljusne bukvalno vreo fen. Ono što je možda pozitivno je što vlage nema toliko, ali temperatura je apsolutno neizdrživa. I gledajući situaciju na samom aerodromu, primetio sam da aerodrom živi i noću, što baš i nije nešto čest slučaj, bar do sad koliko sam imao prilike da vidim, bilo je uvek letao tokom cele noći, ali ovde bukvalno tokom noći letali su na 2 minuta. Pitao sam kolegu koji živi u Kataru u čemu je stvar, mi on rekao jednu vrlo logičnu stvar, to je pa živiš u pustinji, ovde sve počinje da živi onog trenutka kada zađe sunce. Uglavnom, u Kataru je bilo izuzetno naporno čekati taj layover. Srećom,
čekajući kinesku vizu, upoznao sam jednu Milicu i još razne neke ljude koji su mi dobro i pripremili za ovaj put. A Milica je i letela istim avionom do Dohi, pa smo zajedno posedeli i pričali, jer je i njen layover bio sličan. Ona je uhvatila kasnije avion za Peking, ja sam počeo da jurim ovaj moj, koji je, kao što ste videli, bio odložen, pa je layover umjesto 8 bio skoro 10 sati. Ali dobro, 24 sata kasnije stigao sam na aerodrom, 28 sati kasnije stigao sam u hotel i ova avantura očigledno može da počne. Ono što isto želim da kažem, to je da je organizacija puta bila zaista apsolutno fantastična. Ljudi iz Oscar Travela su to uradili maksimalno dobro. Sačekala nas je devojka koja je nosila tablu. Čekala nas je malo duže, pošto je ceo proces prolaska kroz carinu trajao. Ali sve u svemu, sjajno iskustvo, stvarno su vodili računa o nama. A ono što moram da kažem je iskreno, ja u ovakvom hotelu u životu nisam bio. A ovo nije uopšte bilo preterano skupo, nije 5 zvezdice, 4 zvezdice su. Mislim, živio sam u manjim stanovima nego što je soba u kojoj se nalazimo. Pogled koji imamo svi je wow, videli ste ga na početku svega ovoga. Ostao je još jedan dan do prve utakmice, danas ćemo prvi put otići do dvorane, pokupiti akreditacije, odgledati trening i ludilo može da počne.